pitanje je vrlo kompleksno. Ono deluje jednostavno, da li će prisustvo knjižara u gradovima podstaći čitanje. Ulogu knjižara nekako su zamenile biblioteke. Ja sam iz Kraljeva, mi pre 15 godina smo imali situaciju da u gradu nemamo apsolutno ni jednu knjižaru. Sada ih ima 4 i koliko se sećam podatke iz jednog teksta koji sam davno čitao, on govori o standardima i Evropske unije o tome koliko bi jedan grad trebalo da ima knjižara. Mislim da na 20.000 stanovnika bi trebalo da postoji makar jedna knjižara, što znači da bi u Pirotu trebalo da bude makar 3, jel tako? U Kraljevu ih ima 4, to je otprilike, otprilike zadovoljen standard. Ta proporcija, da. Ko hoće da čita, on će svakako doći do knjige na ovaj ili onaj način. Kažem, biblioteke, domovi kulture i tako dalje preuzimaju tu ulogu distributera, odnosno ustanova i organizacije koje mogu da čitaocima obezbede knjigu, makar kao knjigu koja se pozajemljuje, jeli? Kad kažemo knjižare, mi moramo da razmišljamo odmah o dimenziji tržišta. Knjižare su mesta gde se knjiga prodaje. Ukoliko se tržišne zakonitosti sklopi u tom smislu da je knjižara isplativa, ona će postojati. Dakle, čini mi se da to nije možda pravo pitanje za pisca, ali evo, pokušao sam nekako da se izvučem da odgovorim na njega. Ali ovo je svakako jedan od načina da se deca privuku, druženje sa piscem. Znam kad sam bio mali, mislio sam da su pisci neka nestvarna bića, hteo sam da ih vidim, da dodirnem. Da. Potpuno identično druženje sam ja imao, naročito prema piscima iz čitanke. Mislio sam da su to mitološka bića izmišljena da nama deci bude dokazano kako je pisac nešto važno, kao dinosaurus.